Poštovani gledalci, srdačan pozdrav, gledate emisiju iz mog ugla, u kojoj ćemo danas još jednom, kao i u prethodnim nekim emisijama, posvetiti se aktivnostima Udruženja Centar za celoživotno obrazovanje Edufons iz Novog Bečeja i naravno projektima koje oni sprovode, koji su pre svega namenjeni mladima. Meni je zadovoljstvo da pozdravim našu gošću u studiju, to je Ivana Ćuki iz ovog udruženja, dobrodošla. Dobar dan, hvala na pozivu i pozdrav svim vašim gledalcima. Ivana, pričali smo već u ranijim emisijama o aktivnostima, imate dosta aktivnosti i negde provlači se omladina. U svemu tome nisu to jedini projekti kojima se bavite, ali u poslednje vreme dosta omladine prolazi kroz ove projekte i negde trudimo se da predstavimo ove projekte i mogućnosti koje ne pružaju pre svega deci na lokalu, je li tako? Trenutno, koliko imam informaciju, učestvuje tu dosta odabranih omladinskih razmena. Da se osvrnemo samo kratko na to i skoro smo predstavili jedno vaše učešće na jednoj takvoj razmeni, pa ste bili umesto u Mostaru, pričat ćemo zašto je to tako, na Rivčibarama, tako? Jeste, upravo ste, imamo jedan veći broj omladinskih razmena koje su odobreni, koje su trenutno aktuelne, s tim što, je li tako, zbog ovih sad uslova nije baš moguće organizovati sve onako kako su bile prvobitno i zamišljene, tako da omladinske razmene koje su nam bile odobrene za 2020. godinu, uglavnom su sve prebačene za 2021. godinu i nadamo se da ćemo biti u mogućnosti da ih realizujemo onako kako svi očekujemo i da će biti u prisustvu, odnosno sa putovanjem. Ukupno imamo, da kažem, 12 aktuelnih omladinskih razmena, s tim što je jedna zapravo realizovana, kao što ste rekli, na Divčibarama u januaru mesecu. U pitanju je projekat Spoj kultura. Jeste. U pitanju je taj projekat koji je odobren od strane RIKO, to je Regionalna kancelarija za saradnju mladih, a celokupno vođstvo u projektu imala je organizacija United World College i prvobitno su mladi trebali da otputuju na omladinsku razmenu u Mostar, međutim, s obzirom da nisu bili mogući takvi uslovi za putovanje. Mi smo omladinu iz naše lokalne zajednice poveli na Divčibare, tako da su učestvovali u ovoj omladinskoj razmeni sa Divčibara putem online raznih alata za komunikaciju i tako da nam je to bilo neko novo iskustvo, organizovanje omladinskih razmena putem online-a, sastanke, raznih platformi, da, i alata poput, ne znam, Zooma, Discorda i sličnih alata za komunikaciju. Pričat ćemo o tome i o tom iskustvu. Evo da kažemo, za one koji nisu gledali nedavno prilog koji smo radili na ovu temu, 8 učesnika je išlo iz opštine Novi Bečej i Bečej, je li tako? Da, zajedno su bili opštine Novi Bečej i Bečej, 6 učesnika iz Novog Bečeja i 2 učesnika iz Bečeja. Uglavnom su to bili mladi srednjoškolskog uzrasta od 17 godina. I u celokupnom projektu učestvovalo je 32 učesnika i svake partnerske organizacije po 8 učesnika. Ovi projekti koji se finansiraju od strane RIKO, to je Regionalne kancelarije za saradnju mladih, su namenjene za mlade sa prostora Zapadnog Balkana. Tako da smo imali učesnike iz, kao što smo rekli, ove dve naše lokalne samouprave, zatim učesnike iz Mostara, iz Bara i iz Sremske Mitrovice, iz Kosovske Mitrovice. Kosovske Mitrovice, jeste. Ono što je najvažnije u tom projektu je da je to u stvari svima nama bilo po prvi put da organizujemo online omladinsku razmenu.
sad tu postoji neka razlika, to je omladinska razmena koja je trajala nekih desetak dana, zapravo u stvari od 16. januara do 24. januara. I veoma je to teško održavati pažnju i interesovanje mladih putem onlajna. Drugačije su omladinske razmene na koje smo mi navikli, kad mladi zaista otputuju, kad se oni tamo zaista lično upoznaju, kad znači sve te aktivnosti koje se organizuju budu da, zanimljivije i uključuju i druženje i sve to mnogo drugačije nego ovako na mreži. Ali, znači, ovo iskustvo nam je donelo mnogo znanja o tome na koji način organizovati omladinske razmene u takvim uslovima koje se nadamo da se neće još dugo trajati i da će stvarno moći da se organizuje omladinske razmene na onaj način kako smo svi mi navikli. Međutim, ukoliko se nastavi ova cela situacija sa koronavirusom, vi sad imate korisno znanje kako organizovati i projekte i sprovesti ih na ovaj način koje ćete raditi u Novom Beču, ili tako? Jeste, mi sad tokom letnjeg perioda ove godine trebamo da organizujemo omladinsku razmenu u kojoj bi učestvovali, jel tako, mladi iz Srbije, odnosno iz naše opštine, zatim mladi iz Portugalije, Italije, Rumunije i Slovačke. I, jel tako, ta omladinska razmena je trebala još da bude prošlo leto organizovana, ali smo je pomerili nadajući se da će se steći bolji uslovi i da ćemo ove godine moći da je organizujemo kako treba, mislim, onako u prisustvu, što se kaže, ali ukoliko ne bude mogućnosti za putovanje, mi smo sad kroz ovu omladinsku razmenu u kojoj smo učestvovali stekli znanje na koji način da organizujemo našu omladinsku razmenu putem online sastanaka i raznih platformi, da, znači, sagledali smo šta je to što drži mladima pažnju, na koji način učiniti to malo interaktivnim, koliko može tako na mreži da se to organizuje, da bude interaktivno, zatim tu su neke ideje, možda da se omladinska razmena organizuje u dužem periodu, pa da ima i između dana pauze, tako da nisu baš bukvalno sve to planirano vreme svaki dan na mreži, nego da imaju neke mlade aktivnosti svaka u okviru svake organizacije i onda da se sastaju tako na online sastancima i da razmenjuju svoja neke iskustva koje su stekli i kroz taj lokalni rad. Tako da smišljamo načine kako da to bude što efikasnije i što zanimljivije za same učesnike. Da kažemo i naziv tog projekta, u pitanju je Seeing with Fresh Eyes, Notice Things in Different Way, jel? Videti svežim očima, učiti stvari na drugačiji način. Da, projekat zapravo je zamišljen tako da mladi sagledaju šta je to u njihovim lokalnim zajednicama zanimljivo i šta se može iskoristiti kao dobar potencijal za organizovanje nekih novih omladinskih razmena. Tako da se nekako čak i tema projekta uklapa u ovo što sam malo pre rekla, da mogu na lokalnom nivou da organizuju aktivnosti svaka partnerska organizacija i onda da se opet na mreži susreću mladi i da razmenjuju to neko iskustvo samog lokalnog rada. Onako kako je projekat zaista zamišljen, trebalo bi da se najveći deo tih aktivnosti odvija zapravo baš u našem Novom Bečeju, gde bi bili svi učesnici prisutni.
E sad kažem, ako to nije moguće, onda bismo... Čete ti već alternativnim načinima. Ovim alternativnim načinima, jer projekat mora da se završi ove godine, više nema odlaganja, pošto sam taj program propisuje neka pravila. Pravila su ta da će morati ove godine da se u potpunosti završi ili da se skroz mi odustanemo od projekta. Međutim, u razgovoru i sa partnerima i u okviru naše organizacije, mi smo rešeni da ga sprovedemo, pa kažem, i na taj neki malo drugačiji način. Dodala bih i to da naša nacionalna agencija Tempus Fondacija zaista nam pomaže na koji način sve to da organizujemo i daju i one njihove neke predloge i ideje i predviđeno je baš uskoro i da bude online sastanak sa njima gde bismo razmenuli iskustva svi mi koji imamo odobrene projekte od strane naše nacionalne agencije na koji način da ovo organizujemo. Samo da kažemo, za one koji ne znaju, dakle, to je agencija koja se brine o projektima koji su iz Erasmus Plus programa, tako je? Jeste. Ovo su sve projekti iz Erasmus Plus programa Evropske unije i sam program funkcioniše tako da u svakoj zemlji ima nacionalna agencija koja odobrava projekte i koja vrši nadzor i kontrolu nad sprovođenjem tih projekata, tako da je to u Srbiji Fondacija Tempus. Spomenuli smo na početku nekih 12 aktualnih razmena, da spomenem samo u kojim državama, u Slovačkoj, Rumuniji, u Češkoj, Poljskoj, Belgiji, Italiji. Pa jeste. A učesnici su naravno iz mnogih drugih država. Jeste. To je onako veliki broj projekata i zanimljivi su projekti. Svaki projekat ima neku svoju glavnu temu, ali zapravo srž svakog tog, te omladinske razmene je da se mladi upoznaju i da razmenjuju neka svoja iskustva i pored toga da nauče ili bolje da usavrše engleski jezik, kako govorni, tako i pisanje i čitanje, s obzirom da kroz radionice bude i takvih aktivnosti. Tako da su sve to jako korisne stvari za mlade. Naravno, kad je ta omladinska razmena organizovana tako da zaista mladi otputuju, mladi imaju prilike da upoznaju tu neku drugu zemlju, da probaju neku hranu tamo, da saznaju više o kulturi i tradiciji same zemlje u kojoj gostuju, ali i drugih partnerskih organizacija, znači kulturi i tradiciju njihovih zemalja. Tako da mi stvarno verujemo da ćemo imati prilike. Da ćemo imati prilike. E sad ovde će biti, znači, jedno, da kažemo, preopterećeno leto, s obzirom da su sve ove omladinske razmene trebale da budu 2020. pa su prebeštene za 2021. Tako da imamo taj neki letnji period koji će verovatno biti puno omladinskih razmena koje nadamo se da će biti sa putovanjem. Tako da, kažem, kao što si i naveo, zemlje u kojima postoji mogućnost da se otputuje su Slovačka, tu ima 2 projekta, zatim Rumunija 3 projekta, Češka Republika 1 projekat, u Poljskoj 2 projekta i po 1 u Belgiji i Italiji. Sa nekim od ovih partnera smo već imali saradnju do sadašnju, tako da već prosto i znamo na koji način organizuju omladinske razmene, imamo jako lepa iskustva sa tim, znamo da je dobro, da je zanimljivo. I kažem da verujemo da ćemo uspjeti da naši mladi iz naše lokalne zajednice otputuju i da steknu iskustva omladinskih razmena onako kako one zaista i funkcionišu.
Dodala bih i ovde da smo tokom ranijeg perioda organizovali omladinske razmene. Imali smo jednu ovde u Novom Bečeju, a takođe smo imali i omladinske razmene gde su mladi putovali u druge zemlje. I naše dosadašnje iskustvo je tako da svi koji su učestvovali u omladinskim razmenama su zainteresovani da ponovo učestvuju u omladinskim razmenama i znači iz celog tog druženja sa drugim mladima iz drugih zemalja poneli su jedno lepo iskustvo i žele da se ponovi. To je jedno od mojih pitanja. Pričali smo u ranijim emisijama dosta o tom animiranju mladih da uopšte učestvuju na ovakvim projektima. Da li je sada lakše stupiti u kontakt sa mladima koji su zainteresovani? Pa jeste lakše, zato što, kažem, imali smo ta neka dosadašnja iskustva. Videli su koji su benefiti. Čak kad smo organizovali ovde omladinsku razmenu, mladi iz srednje škole naše su dolazili kao volonteri na tu omladinsku razmenu i videli su kako to izgleda i oni su zainteresovani da u budućnosti putuju na omladinsku razmenu, a isto su zainteresovani i da ponovo učestvuju ili kao volonteri ili kao učesnici u omladinskoj razmeni koja će se ovde odvijati. Tako da, kažem, u početku je sve to bilo malo teže zato što je stvarno jedna novina bila ovde na nivou naše lokalne zajednice. Tako da smo uspeli da malo više približimo mladima kako to izgleda i koja koristi oni dobijaju od omladinskih razmena. Tako da kažem da je to sad sve jednostavnije i verujemo da ćemo moći da ove omladinske razmene organizujemo bez problema što se tiče pronalaženja učesnika. Ja sam siguran da hoće i nadam se da će to da se poboljša u narednom periodu još više. Ono što je takođe projekat o kom smo pričali ranije, a koji je aktualan i koji je startovao od 2019. godine, jeste ovaj zanimljivog naziva ELLE ili Empower, Learn, Lead, Expand ili ti osnaži, nauči, vodi, širi, jel tako? To je razmena dobre prakse. Da, to je projekat strateškog partnerstva, u pitanju je razmena dobre prakse i ona je odobrena od strane Nacionalne agencije iz Italije, tako da je nosilac projekta Graminja, organizacija sa kojom mi već radimo više projekata i sa kojima imamo jako lepu saradnju. Pored ove italijanske organizacije, u projektu su uključeni i partneri iz Grčke i IET, sa kojima isto tako radimo u više projekata i imamo jako lepu saradnju. Zatim Check-in iz Portugala i Jake organizacija iz Rumunije. Projekat je zanimljiv, ali kažem i ovaj projekat je imao isto te neke poteškoće, tako da se sve lokalne aktivnosti koje su bile planirane nisu mogli realizovati na onakav način kako su prvobitno zamišljene zbog zabrane okupljanja i sličnih stvari. Tako da smo se više usmerili na rad preko društvenih mreža i razvijanje nekih vodiča i nekih priručnika koji će poslužiti u nekom budućem radu sa mladima. Takođe, u okviru ovog projekta smo uz sufinansiranje naše mesne zajednice uključili i srednju školu ovde u Novom Bečeju i kupljena je neka oprema za multinacionalnu učionicu koju oni opremaju. Mislim, srednja škola je započela opremanje te multinacionalne učionice i pre nego što smo i mi predložili da učestvuju i da se uključe u ovaj projekat, tako da su nabavljene neke lazy bagovi i tabureji za učionicu
I to je... Mi smo imali priliku da posetimo tu učionicu i ona je onako vrlo zanimljiva. Da, na onako... Na način učenja u jednom opuštenom okruženju. Jeste, jeste, onako malo je šareno i sam... Neformalno. Neformalno, da. Tako da, verovatno će se to svideti u učenicima srednje škole i da će doneti neke drugačije, raznovrsnije aktivnosti u okviru same škole, kako nastave, tako i nekih van nastavnih aktivnosti. To svakako. To nije jedini projekat koji je u toku, odnosno koji se sprema. Sprovođenje još jednog projekta je planirano za mart ove godine, je li tako? U pitanju je Circular Economy Youth Leaders ili ti omladinski lideri cirkularne ekonomije. Onako zvuči? Zvuči. Da, o čemu se tačno radi? Zvuči zanimljivo i prosto je, ajte da kažemo, isto neka vrsta novine. Zapravo i jeste projekat inovacija. I nosilac ovog projekata je organizacija iz Belgije. A partneri smo, tako mi, Edufons, zatim dve organizacije iz Grčke, organizacija sa Kipra, iz Mađarske, iz Slovenije, iz Italije. Mislim, onako, ovo je jedno malo veće partnerstvo. I ideja samog projekta je da pomogne daljem poboljšanju zelene poslovne kulture u smislu da se mladima pruži znanje i koncepti u oblasti cirkularne ekonomije, odnosno same kružne ekonomije koja podrazumeva da se sadrži u sebi i reciklažu i ponovnu upotrebu kako bi bilo što manje otpada, odnosno kako bi se što više stvorilo zelenih poslova i usmereno je kako na preduzetništvo, tako i socijalno preduzetništvo, odnosno neke nove poslove koje bi mladi mogli da pokrenu. Dakle, to je nešto što možemo očekivati u narednom periodu. Projekat traje dve godine. Da, projekat traje dve godine, kreće sad u martu. Već smo dogovorili da u početnom delu marta bude online sastanak svih partnera i da se dogovorimo na koji način ćemo raditi i tako da verujemo da će to biti još jedan uspešan projekat koji ćemo da realizujemo. Dakle, u narednom periodu dosta aktivnosti, zaista pregršt aktivnosti, sve to naravno zavisi od situacije sa koronavirusom, nadam se da će to sve uspeti da se negde izdešava onako kako je planirao na nove alternativne načine, međutim, eto. Pa da, svi ovi projekti u kojima mi smo aktivni su finansirani od strane Erasmus Plus programa Evropske unije i oni su sami po sebi međunarodnog karaktera i u sebi sadrže mnogo putovanja, kako što se tiče omladinskih razmena koje podrazumevaju mobilnost tih pojedinaca, odnosno mladih učesnika, tako i ova strateška partnerstva podrazumevaju isto odlaske na te međunarodne sastanke koje sad u ovim uslovima održavamo online. I razne druge aktivnosti isto u okviru ovih strateških partnerstava postoje aktivnosti učenja i treninga gde se podrazumeva putovanje. Tako da se nadamo da će se omogućiti putovanja kao što su do sad bila i funkcionisala bez ikakvih dodatnih uslova i ne znam ni ja kakvih onemogućavanja. Tako da ćemo moći da realizujemo projekte onako kako su planirani i zamišljeni. Problematika cijele te situacije je zato što se to baš održava u više država, a svaka država ima svoje pravila, tako da... Da će doći do nekog... Pa da, sad... Da. I pored toga, sad tu ima još jedna problematika u kojoj razmišljamo svi mi partneri u ovim projektima. Kada se otvori mogućnosti za putovanje,
koja će cena biti putnih karata i na koji način će pretpostavljamo da su mnogi tako odložili putovanje, koliko će ti prevozna sredstva biti dostupna, sve su to neki problemi, neka pitanja o kojima razmišljamo, tako da nadamo se da ćemo uspjeti sve to da prebrodimo i da organizujemo onako kako treba. Ja se iskreno nadam. Evo, za sam krajem našeg razgovora, spominjali smo to hiljadu puta, nije zgore ponovo spomenuti i animirati mlade, još jednom da ih pozovemo da učestvuju na ovakvim aktivnostima, bez obzira da li su online ili se putuje, naravno lepše kada se putuje, da jednostavno prepoznaju korist. Da, pa ja bih evo još jednom ponovila kakve sve koristi donose ove omladinske razmene. Mladi upoznaju svoje vršnjake i razmenjuju iskustva i znanja, gledišta na različite probleme ili teme kako samog projekta, tako i inače njihovih nekih ličnih nedoumice ili saznaju na koji način se živi i funkcioniše u nekoj drugoj zemlji. Znači, to je jedna od glavnih benefita. Pored toga, mladi dobijaju više samopouzdanja, ohrabre se da pričaju na engleskom jeziku. Možda neko odlično barata engleskim, neko možda ima dobro znanje engleskog jezika, ali ima tu neku kočnicu da razgovara na engleskom jeziku. Tokom ovih omladinskih razmena te barijere se prebrode, prosto se vidi da svi oni su na različitim nivoima znanja engleskog jezika, tako da nije problem, iako neko malo lošije govori engleski. Tako da je to veoma značajna korist od omladinskih razmena. Pored toga, sve ove omladinske razmene podrazumevaju i dobijanje izvesnog sertifikata koji se naziva Youth Pass. U okviru tog Youth Passa se potvrđuje da je neko učestvovao u omladinskoj razmeni i pored toga ima jedan deo Youth Passa gde sami učesnici ocenjuju koje su kompetencije stekli tokom omladinske razmene. Tako da je to jedan koristan dokument, potvrda, sertifikat zapravo, koji može da pomogne i prilikom zaposlenja ili prilikom nekih aktivnosti i učešće na nekim drugim seminarima ili kursevima ili bilo kakvih aktivnostima koje se organizuje za mlade. Samo iskustvo odlaska u drugu zemlju, putovanja je isto veoma značajno. Tu se uključuje čak i ono snalaženje na aerodromu, ne znam, gradski prevozi. U svakoj zemlji to drugačije funkcioniše i prosto mladi se osposobljavaju da lakše i samostalno putuju kako u Srbiji, tako i širom Evrope. I često puta ta poznanstva ostaju za neki duži period. Mladi koji učestvuju na omladinskim razmenama su uvek spremni i raspoloženi i da se posle sretnu sa učesnicima iz omladinskih razmena ukoliko se stekne takva situacija. Tako da su sve to lepo, sad ja ne znam ni da li sam sve onako pobrojala u koristi, ali ono nešto što je onako u fokusu i što bih ja izdvojila kao najznačajnije su ove koje sam pobrojala. Sigurno. Dakle, prijavite se. Ivana, mnogo hvala na ovom razgovoru. Hvala vama na učešću, hvala vama na pozivu i rado ćemo se odazvati uvek da učestvujemo. Naravno. Hvala i vama, dragi gledalci, što ste bili sa nama i u ovoj emisiji. Do neke sledeće teme i sledeće emisije zanimljivog gosta. Doviđenja i prijetno.